Biblija, svetopismo. Da li znate da je to prva štampana knjiga na svetu? Danas se jako puno štampa, međutim, Biblija je najstarija štampana knjiga i način štampanja izmislio je Johann Gutenberg 1456. godine. Pri par godina sam posjetio Washington. Naš kum nas je vodio u jednu neverovatnu zgradu koja je muzej Biblija. Na jednom mestu smo imali priliku da vidimo mnogo toga, pa i ovo. Naime, bila je to replika Gutenbergove štamparije. Imao sam priliku da odštampam jedan list. Evo kako je izgledala ta prva Biblija. Znate, od rođenja kod čoveka počinje traženje. Prvo jednostavno, kao kod male dece koja istražuju svet oko sebe. Zatim ozbiljnije kako prolazimo kroz život. Ali šta mi u stvari tražimo? Kada dođu zrele godine, počinjemo da postavljamo pitanja o sebi. Odakle potičem? Gde mi je poreklo? Zašto sam ovde? Koji je smisao postojanja? Kuda idem? Šta donosi budućnost? Često su prisutna lutanja u dobijanju takvih odgovora. A onda dolazi zabrinutost kada se zadovoljavajući odgovor ne pronađe. Poslušajte jedan izveštaj koji pokazuje jedan neobičan događaj iz jednih drevnih novina. Kada su 79-godišnjoj Lidiji Hess u Čirpanovoj ulici broj 41 u Novom Sadu u ponedeljak 9. jula oko 22 sata komšije pokucale na vrata rekavši da je traži sin kojeg nije videla 44 godine, starica nije mogla da poveruje. Starica je pričala: "Vid me je izdao", u suzama priča Lidija Hess. "Sinu sam rekla da ga ne poznajem i da ne dira moje rane." Ona je 44 godine tražila svog sina. Tek kada je po drugi put kleknuo pored mog kreveta, rekao: "Majko, zar ne poznaješ svog sina?" Tada je rekla: "Prepoznala sam glas svog malog Antona." Postoji traženje. Traženje između Boga i nas. Bog nas traži, ali da li mi tražimo njega? Jer postoje večna pitanja. Da li mi prepoznajemo Božji glas? A da li ga istinski tražimo celim svojim bićem? Gde smo na tom putu traženja? Dokle smo stigli? Vratimo se u prošlost. Krenimo putem dvojice mladića. Bili su to sledbenici Jovana Krstitelja. Izveštaj u Jovanom evanđelju kaže: "A sutradan opet stajaše Jovan i dvojica od učenika njegovih i videvši Isusa gde ide, reče: Gle jagnje Božje! I čuše ga oba učenika kad govoraše i otidoše za Isusom. A Isus, obazrevši se i videvši ih gde idu za njim, reče im: Šta ćete? A oni mu rekoše: Ravi, koje znači učitelju, gde stojiš? I reče im: Dođite i vidite. I otidoše i videše gde stajaše i ostaše u njega onaj dan, a beše oko 9. sahata. A jedan od dvojice koji čuše od Jovana i iđahu za njim beše Andrija, brat Simona Petra. On nađe najpre brata svog Simona i reče mu: Mi nađasmo Mesiju, koje znači Hristos. I dovede ga k Isusu, a Isus pogledavši na nj reče: Ti si Simon, sin Jonin, a ti ćeš se zvati Kifa, koje znači Petar. Našli smo Spasitelja, prestalo je lutanje. Za njih da, ali mnogi su ga videli, dodirnuli, ali ga nisu prepoznali. Mesija znači pomazanik, na grčkom Hristos. I danas čovek luta, traži smisao života. Što mu stoji na raspolaganju? Novac? Zadovoljstva? Verujem da znate onu staru pesmu koja se i danas može čuti: Uzmi sve što ti život pruža. Gde je pravi odgovor kada je u pitanju smisao života? Jedini pravi odgovor je Isus Hristos. Isus? Ko je bio Isus Hristos? Gde je rođen? U štalici. Ko ga je pronašao?
Pastiri, zašto tako skromno? Gde se danas traži sreća? Koliko dugo je čovjek srećan na zabavi sa omiljenim društvom? Novac, puno novca. Da li to donosi sreću? Neki kažu, pa naravno, možeš da kupiš mnogo toga što poželiš. Da li je to sreća? Slušao sam jedan događaj koji hoću da vam ispričam. Jedan čovjek koga jako dobro lično poznajem je imao komšiju preko puta i on je imao sina koji je tek napunio 18 godina. I na poklon je već imao, da kažemo, sve. Naime, otac mu je već sazidao kuću. Imao je automobil i samo što je položio već imao šta da vozi. I na njegov 18. rođendan jedan njegov rođak mu je kupio pištolj sa 500 metaka. Ja ne znam koliko košta pištolj i koliko košta jedan metak, ali on je išao pored reke, tamo gdje nikoga nije bilo, i tada je gađao flaše, drveće, što god pucao, vežbao. Nedugo posle toga on izvršio samoubistvo. Imao je sve. Sve je imao. Ali šta je to vredelo? Neki traže sreću ispod kupola crkava, idu na hodočašća, traže mir. Da li ga stvarno nalaze? Koga nalazi? Da li ljudi poznaju Isusa Hrista? Da li poznaju onoga zbog koga idu u crkvena zdanja? U stvari, ko je bio Isus Hristos? Kako ga je najavio Jovan Krstitelj? Upućivao je na proročanstva. U starozavetno doba Izraelci su prinosili jagnje na žrtvu. Svako ko je sagrešio, priznaje svoj greh, zaklao je jagnje, a jagnje je predstavljalo koga? Čitamo u Jovanom evanđelju 1.29. A sutradan vide Jovan Isusa da ide k njemu i reče: gle, jagnje Božje koje uze nase grehe sveta. U Isusu Hristu se našlo ispunjenje. Zašto su dva Jovanova učenika krenula za tim Isusom? Nije imao bogato odelo, plemićkih oznaka, učiteljskih diploma. Znate li šta je imao? Imao je pogled ispunjen mirom, toplinu u glasu, sigurnost u držanju. Zato im Isus postavlja to suštinski važno pitanje: šta želite? A oni su tražili smisao života i našli su ga. Dragi moji, gde je smisao života? Samo u Isusu Hristu. Kako ga pronaći? Koji su uslovi da bi mi sledili Hrista? Prvo, doživeti promenu. Drugo, učiniti ga prvim u životu. Treće, ostaviti sve. Četvrto, odreći se svoga ja. Zar je to potrebno? Da. Zašto? Jer je on to prvi uradio. On se degradirao da bi nas uzdigao. Pogledajte tekst u knjizi proroka Isaije. Jer izniče pred njim kao šibljika i kao koreni suve zemlje. Ne bi obličja ni lepote u njega i vide smo ga i ne beše ništa na očima čega radi bismo ga poželeli. Prezren beše i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima i kao jedan od koga svako zaklanja lice. Prezren da ga ni za što ne uzima smo. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase, a mi mišlja smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči. Ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja. Kar beše na njemu našeg mira radi i ranom njegovom mi se isceli smo. Svi mi kao ovce zađo smo, svaki od nas se okrenu svojim putem, a Gospod pusti na nj bezakonje svih nas. Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svojih. Kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca nema pred onim koji je striže, ne otvori usta svojih. Stvoritelj se spustio, izjednačio sa nama. Za kim su učenici Jovana Krstitelja odlučili da krenu?
Upoznali su većeg od svog učitelja Jovana. Šta je on činio? Pružao isceljenje. U kojoj bolesti? Nije bilo bolesti koju Isus nije mogao da isceli. A koga je primao sebi? Nije odbio nikoga, ni jednu osobu. Slika pokazuje oca koji donosi dečaka koga je mučio đavo. Isus je činio sve. Učinio je i ono što je do tada bilo nemoguće. Ljudi su putovali danima dok nisu našli Isusa. Isus je vaskrsavao mrtve. Jairovu kćer koja samo što je umrla. Sina udovice iz Naina koga su nosili na groblje. Lazara koji je 4 dana bio u grobu. Još jednom čitamo iz Isaije. A on bolesti naše nosi, nemoći naše uze nase, a mi mišlja smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči. Ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja, kar beše na njemu našeg mira radi i ranom njegovom mi se isceli smo. Kada su se ostvarile ove reči koje su prorečene 800 godina pre Hristovog rođenja, na krstu Golgote, Isus je mirno podneo smrt. Nas je zamenio. On se molio sa krsta, oprosti im, Oče, jer ne znaju šta čine. Reči opraštanja nisu bile samo za njih, već i za nas. Učenici su našli Mesiju. Dragi moji, svaki čovjek traga za srećom. Da li ste vi našli pravu vrednost i smisao života? Bilo je to u Hamburgu. Jedna porodica se preselila na novo imanje. Imali su 3 dece. A koja igra obično počinje da se igra na novom terenu? Žmurke. Erik je bio najmlađi i jako brzo su ga pronašli jer nije znao gdje da se sakrije. Međutim, u jednom trenutku je ušao iza jednih vrata i stvarno nisu mogli da ga nađu. Ali pošto je to traženje potrajalo, stariji dečaci su se uplašili i otišli da kažu roditeljima da se Erik izgubio i da ne mogu da ga nađu. Nastupila je panika, potraga i zaista nigde ga nije bilo. Sve dok neko nije video kako je upaljeno crveno svetlo u jednoj komori koja je služila za rashlađivanje voća i povrća. Erik je ušao i u veoma hladnu prostoriju, a da to nije znao. U 1. Mojsijevoj 3, 8 i 9 kaže: I začuše glas Gospoda Boga, koji iđeše po vrtu kad zahladi, i sakri se Adam i žena mu ispred Gospoda Boga među drveta u vrtu. A Gospod Bog viknu Adama i reče mu: Gde si? Čovjek se sakriva od Boga, a ipak Bog traži čovjeka. Ilija, prorok, se sakrije u pećinu i Bog ga pita: Šta ćeš ti tu, Ilija? Dragi moji, Bog zna gde smo. Vratimo se učenicima Jovana Krstitelja. Oni pitaju Isusa: Ravi, učitelju, gde stojiš ili gde živiš? I to je bio jedan veliki izazov. 39. tekst kaže: I reče im: Dođite i vidite. I otidoše i videše gde stajaše i ostaše u njega onaj dan, a beše oko 9. sahata. Išli su za njim, ali ne jedan dan ili mesec, već 3,5 godine. U stvari, sve dok je bio na našoj zemlji, prepoznali su ga da je on Mesija, Bog koji je došao da živi u telu da bi mogao da umre. I upoznali su ga kao stvoritelja i spasitelja. Dragi moji, šta Isus traži od nas? Psalam 42. kaže: I kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Žedna je duša moja Boga, Boga živoga. Kad ću doći i pokazati se licu Božjem? Ovo poređenje je izgovorio David 1000 godina pre dolaska Mesije. On je čeznuo za Bogom. Košuta čezne za bistrom, osvežavajućom vodom. Da, i nama je potrebno osveženje vodom.
Međutim, da li tražimo Hrista kao što žedan traži vodu? Kada sam posjetio Izrael, prolazio sam kroz pustinju Negev. A krećete od Jerusalima, idete do Kumranske pećine, a onda idete dalje do same Masade i od Masade prema Jordanu smo putovali kroz pustinju Negev. Temperatura je bila plus 60 stepeni. Šta mislite, da li nam je bila potrebna voda? Koliko smo čeznuli za vodom? Gde smo mi na svojoj životnoj stazi? Da li tražimo Hrista? Da li osjećamo potrebu za njim? Kako ispunjavamo svoj život? Šta stavljamo na prvo mesto? Čemu dajemo prioritet? Da li je to moda? Provod i zabava? Znate, pitali su jednog mladića koji je bio na podijumu za igru. Da li si srećan? Kaže, naravno da sam srećan. Pogledajte, muzika, devojke, malo popijemo da nam onako bude dobro. Kako da ne? A onda je novinar ponovo pitao, da li si srećan? Pa naravno da jesam, pogledajte. Pitam, da li si stvarno unutra srećan? A onda je on sagao glavu i rekao, niko ne zna šta se događa posle. Kada sve prođe i kada se vratim kući i kada ostanem sam, onda se osjećam prazan u svojoj duši. Koliko dugo traje uživanje za, na primjer, prepunim stolom raznovrsne omiljene hrane? Moja supruga često kaže, a ja sam se toliko mučila, a vi ste to pojeli za pola sata. Onda su pitali jednog mladića, zašto si u crkvi i šta tražiš tu? A on je odgovorio, osjećao sam prazninu u svom životu. Pokušao sam da je ispunim. Odlazio sam u disko, pozorište, bioskop, utakmice, ali sam se vraćao i dalje prazan. Provodio sam sate, dane i noći, uvek ostajao tamo gde sam bio. A onda kada sam upoznao Hrista, moj život je dobio smisao. Kako je naše iskustvo? Da li Hristos ispunjava i vaš život? Da li je On naša stvarnost? Koje mesto zauzima? Da li je i naš stvoritelj i naš spasitelj? U stvari, zašto tražimo Hrista? Da bi vidjeli čuda? Da reši naše probleme? Ili da bude središte naših života? Mnogi su došli iz Gane u Evropu tražeći posao. Mladić jedan piše pismo svojim najmilijima sljedeće sadržine. Nisam našao posao, još nisam zaradio novac, ali sam pronašao nešto što je vrednije od toga. Pronašao sam Hrista. On je moje bogatstvo koje ću poneti kada se budem vratio. Dragi moji, postoje mnoge ponude, ali Isus je jedino rješenje. Potražite Hrista da biste našli pravi smisao života.